I došli smo do 35. poglavlja, vrlo zanimljivo pod naslovima kod Vakotića, kaže Rihavovi, i sad ćemo vidjeti zašto je to pod naslov za Rihavove. Ono mnogo čemu objašnjava ovo poglavlje, u stvari objašnjava još jedan puta stavove ondašnjeg doma Judina, kao i uglavnom stavove i odnos prema njihovom Bogu. U danas mnogo se to, ne mnogo, nego skoro ništa se nije promenilo, ako nije još gore nego što je bilo, jer obično kako vreme napred, ljudi su sve gori i okolnosti u kojima živimo ume da budu sve gore. No, u svakom slučaju, evo idemo u ovo poglavlje koje opet nosi jednu vrlo važnu lekciju za sve nas, i upravo je ta lekcija preko ovoga doma Rihavovog, koje je ovdje u centru pažnje ovoga poglavlja. 35. glava kaže, reč koja dođe Jeremiji, dakle opet dolazi, vidite, reč proroku, niko ne može da volontira da bude prorok ili da u službi gospodnjoj se volontira, prijavi, da odabere, kao što ne mogu ljudi ni da odaberu da se pridruže pravoj crkvi Božijoj, nego je to stvar poziva od Boga. A Jeremije, kao što znate, bio pozvan još pre nego što je rođen za svu onu misiju, da kažemo, za onaj zadatak koji mu je Bog poverio. Dakle, reč opet dođe Jeremije od gospoda u vreme Joakima, sina Josina, kralja Judina, govoreći mu. I sad je ovo vrlo zanimljivo, zašto sad se spominje Joakim, to je malo čas smo imali Sedekiju. Stvar je u tome što je zapravo prorok Jeremija u svojoj službi koji je imao u domu Judinom pokrivao tri posljednja kralja na prestolu Davidovog u obećanoj zemlji. Dakle, ovo će da bude drugi kralj koji je, znači, bio pre Sedekije, pa onda je bio još jedan i tako dalje. Tu je bilo pretumbacije, naravno, ne mogu zato da kažem da su ova tri posljednja kralja bili otac, sin, kao što je običaj u nasljeđivanju prestola. Tu je dolazilo i da se ubešaju stričevi, da Bog opet uplete svoju volju i da izvrši, tako da zbog toga kažem tri posljednja kralja. O njihovom srodstvu i da li ga je uopšte bilo, potpuno je nebitno. Bitno je da je, dakle, Jeremija sada ovdje proricao i sada svraća se u ovoj knjizi, kao što nije ništa neobično da u Bibliji nemamo često izveštaje koji su baš, možete reći, hronološki kako su se dešavali. Sad se svraća jednostavno, znači, na život prethodna dva koraka unazad, na prethodnog kralja, na ovog Joakima. Tako da reči o tome da se vraćamo kao u nekoj vrsti vremeplova, mi se sada vraćamo u život kralja Joakima koji je prethodio, dakle, kralju Sedeki i posljednjem kralju koji je svrgnut od strane Vavilonske imperije. Idi, kaže, k domu sinova Rihavovih i govori s njima, kaže gospod naravno Jeremiji, i dovedi ih, kaže, u dom gospodnje, u koju sobu, i daj im vina da piju. I to zvuči fantastično, zvuči kao pravo gostoprimstvo, naravno, samo što tu postoji jedna vrlo zanimljiva stvar iz koje izvlačimo mi pouku. Kaže, treći stih, ja uzeh Jazaniju, sina Jeremije, sina Hovasina, i braću njegovi, sve sinove, i sav dom sinova Rihavovih, i dovedoh ih u dom gospodnji, u sobu sinova Anana, sina Igdalijina, čoveka Božjega, koji je do sobe poglavica, a nad sobom Masije, sina Salomova, vratara. Metnuh pred njihove sinove doma Rihavova kupe pune vina i pehare, pa im rekoh, popite vino. Nešto sasvim uobičajeno, normalno, što naravno bismo smatrali kao deo jednog gostoprimstva u nečoj domaćinskoj kući. Međutim, vidite šta se dešava u šestom stihu, kaže, ali oni odgovoriše, nećemo piti vina, jer nam Jonadav sin Rihavov, otac naš, dade ovu zapovest, nećete nikad piti vina, ni vi, ni sinovi vaši, ni kuće vaše zidati, ni semena sejati, ni vinograda saditi, ni držati, nego ćete svega veka svoga prebivati u šatorima, da biste dugo živjeli u zemlji u kojoj ste stranci. Ovo je vrlo zanimljivo, znači, vidite, razlog zašto se vraćamo sada
na kralja Joakima i zašto se vraćamo, zašto nas Biblija, odnosno Bog kroz Bibliju vraća dakle na taj život tog kralja, jeste da nam pokaže koliko je prevrtljiv zapravo bio dom Judin u ono vreme, a nije ništa manje, nije ništa bolje ni u ovo vreme, koliko je bio prevrtljiv kada je Bog u pitanju, koliko su Jevreji prevrtljivi u to vreme kada su zapravo, sećate se, proglasili slobodu svakom bližnjem svome i dopustili su da ljudi poveruju, o super, sad ćemo da budemo svi mi Hebreji koji smo bili robovi do juče, bit ćemo slobodni i sad ćemo svi kao društvo se vratimo najzad Bogu, Bogu Izraeljevom, da se vratimo zakonu Božijem. I onda sećate se šta su uradili, čita smo u prethodnim poglavljima, promeniše oni svoje mišljenje nakon što su se zavetovali i to pred Bogom u Božijem domu i taj svoj zavet jednostavno su tako olako ofrlje uzeli i uopšte ga nisu smatrali za nešto obavezujuće, a pokušaju da prevare Boga, jel te, kao da ga malo umire, ne bi li popustila opsada Vavilonaca. I oni su, nakon što su mislili da su Boga, Bogu ugodili, da su Boga umirili, Vavilonska vojska, kao što se sećate i čitali smo, okrenula se od njih i počela je da se udaljava. Međutim, odmah čim su promeniše mišljenje, Bog je odmah ponovo naveo tu istu vojsku i ta ista vojska je počinila ono što jeste, podjarmivši i uništivši Jerusalim. I sada prorok Jeremija ovde zapravo pravi paralelu sa tim prevratničkim, izdajničkim činom koji je učinio dom Judin, i paraleliše to sa ovim narodom koji nije Božji narod, sa ovim strancima koji su međutim ostali verni onome što im je rekao njihov predak. Osmi stih kaže, mi slušamo, nastavljaju potomci Rihavovi, mi, kaže, slušamo glas Jonadava, sina Rihavova, oca svoga, u svemu što nam propisa. Mi ne pijemo vina sveg veka svoga, ni mi, ni žene naše, ni sinovi naše, ni kćeri naše, i ne zidamo kuće da u njima živimo, niti imamo vinograda, ni njiva, ni useve. Nego, kaže, živimo u šatorima i slušamo i činimo sve što nam je naredio Jonadav, otac naš. Deveti stih. I ne zidamo, jer smo ga pročitali, ne zidamo kuće da u njima živimo, niti imamo vinograda, ni njive, ni useve, nego živimo u šatorima i slušamo i činimo sve kako nam je naredio Jonadav, otac naš. I onda, dakle, mi ovdje imamo jedan primjer jedne kuće, jednog domaćinstva, jednog naroda, jedne grupe ljudi, ako hoćete, koji su bili spremni, voljni da se potčine onim zapovestima i određenim zapovestima koje, evo, pročita smo. I zašto? Samo zato što su te zapovesti došle od njihovog pretka. A ovo su, dakle, s jedne strane su oni, a s druge strane, u ovoj paraleli koje pravi Jeremija, prorok, mi imamo, dakle, narod, čitav jedan narod, jevrejski narod koji je imao pri tome zakon Boži, ili bolje možda možemo reći kom je dat zakon Boži da se po njemu ravna. A čitava stvar u tome u čemu trebalo se pokore bilo je da oslobode šta više svoju vlastitu braću iz porobljenja. Međutim, znate, kao što rekao prošle subote, poriv za dobitkom, pa makar i podjarmili svoju braću, nevjerovatan je deo ljudske prirode. I kao što vidimo sada, Bog kaže zapravo preko Jeremije, pogledajte, evo jedne grupe ljudi koja će ostati obavezana i u obavezi po onome što bi rekao njihov predak, a ovde imamo drugi narod, narod koji neće čak ni da živi po Božijem vlastitom zakonu, koji za dobrobit ima taj zakon, ima za dobrobit njihovu vlastitu hebrejsku braću. 11. stih zatim nastavlja, kad Nabuhodonosor, kralj Vavilonski, dođe na ovu zemlju, rekao smo, hajde da se povučemo u Jerusalim od vojske Haldejske i Sirske, i tako ostasmo u Jerusalimu. To je ono što je izjavio dom Rihavov. I zatim imamo 12. stih, opet narodo kao i uvek, reč gospodnja dolazi proroku, tada dođe reč gospodnja Jeremiji govoreći, ovako govori gospod nad vojskama, Bog Izraeljev, idi i reci judejcima i jerusalimljanima, zar nećete da primite nauke, da slušate reči moje, govori gospod. Dakle, pogledaj, kaže Bog, ove ljudske potomke ovog ljudskog pretka, koje su toliko marljivi, žestoki i vatreni da se pokore zapovestima svoga pretka, a opet vi, kaže preko proroka i Bog, vi,
koji ste stanovnici ideje Jerusalima, vi čak nećete da se, ne precima da se pokorite, nego nećete da se pokorite čak ni reči Boga svemogućega. Znači, vi uopšte nećete da slušate zakon Boži, Boga koji je Bog stvoritelj. I zatim, 14. stih kaže, izvršuju se reči Jonadava, sina Rihavova, koji zabrani sinovima svojim da piju vina i oni ne piju vina ni do danas, nego slušaju zapovesti oca svoga, a ja vam za rana jutra govorih, a vi me ne poslušaste. Za rana jutra misli se već cijela vaše istorije ljudske, od kad sam vas izveo iz Egipta pa nadalje, ja vam stalo govorih, pokorite se Bogu, učinit ću od vas poseban narod, zaseban narod, narod, moj narod, drugačiji narod, i naravno on će živjeti drugačijim putem, i on će tim putem, na tom putu da požnje velike blagoslove, umjesto da žanje prokletstva koje žanju, nažalost, svi ostali narodi, zato što idu putevima svojim, i idu onim putem koji su Adam i Eva propisali svojim odsecanjem od Boga još od Edenskog vrta. Jaslah, nastavlja Gospod, jaslah k vama sve sluge svoje, proroke, za rana jutra govoreći, vratite se svaki sa svog puta zloga i popravite dela svoja i ne idite za drugim bogovima služećim, pa ćete ostati u zemlji koju sam vam dao i ocima vašim, ali vi ne prignuste uha svoga, niti me poslušaste. Da, 16. stih, sinovi Jonadava, sina Rihavova, izvršuju zapovest oca svoga, a ovaj narod ne sluša mene. Zato, ovako govori Gospod Bog nad vojskama, Bog Izraeljev, evo ja ću pustiti na Judu i na sve stanovnike Jerusalima sve zlo što izrekoh na njih, jer im ja govorih, a oni ne poslušaše, izvah ih i oni se ne odazivaše. I Jeremija reče porodici Rihavovoj, ovako govori Gospod nad vojskama, Bog Izraeljev, što slušate zapovesti Jonadava oca svoga i držite sve naredbe njegove i činite sve kao što vam je propisao, zato ovako govori Gospod nad vojskama, Bog Izraeljev, neće nikad nestati Jonadavu, sinu Rihavovu, potomaka koji bi predamnom stajali. I kada samo zamislimo, vidite, o nekim primjerima koje imamo u Bibliji, zašto je Bog, recimo, načinio ovakve saveze, ugovore, sporazume sa nekim ljudima da će njihovi potomci biti za uvek? Pa, na primjer, uzmite šta su uradili Leviti. Leviti, njihov čin, njihov očigledno stav, koji je naveo Boga da ih prihvati kao desetinu svoga naroda i da budu sluge njegove zauvek. I to nam pokazuje zapravo da je ono što Bog gleda na te neke male stvari, bare male u našim očima, na te neke male stvari da kada neko ima taj jedan stav, stav lojalnosti, stav vernosti, stav pokornosti, stav spremnosti i podčinjavanja, onda će ovaj Bog moći sa takvim ljudima i da radi i takvim ljudima obično obećava, naravno, da će stajati pred njim zauvek. Leviti su pokazali na svojim delima da će da budu budni, da će da budu snažni i da će da budu marljivi, da ustanu za Boži put i za Boži zakon i da će da se obračunaju sa svakim ko bude krenuo suprotno tom zakonu. I to je za nas, sve nas, Hristove sledbenike, danas velika lekcija, tako da možemo reći da ovo poglavlje 35. na neki način nam deluje kao da je onako žestoko i da je teško na nekima, možda samo zbog toga što su imali nekakvog pretka, ali u ovom slučaju, vidite, Bog je učinio ovakvu jednu izjavu, da nikad neće biti od Rihavovoga doma, nikad neće nedostajati čovjek koji će stati pred njim zauvek. Ja volim da se bavim, recimo, svojim precima. Neki to tumače kao da je to neka zadrtost i neka moja, ne znam ja, neka moja ograničena plemenska svest i tako dalje, možda jeste, ne kažem. Ali vidite, ipak od predaka nekada možemo da nasledimo dobre stvari, loše stvari i od predaka kada znamo kakvi su nam preci, možemo nekad znati kakvi su potomci. A evo vidite, u ovom slučaju ovi su potomci verni onome što, čemu nisu morali biti verni, ali u svakom slučaju njima se to izokrenulo na dobro i na u neku ruku blagoslov i Bog ih je uzeo kao paralelu svom narodu, svom prevratničkom, izdajničkom narodu, domu Judinom, koji naravno je svoj prevratnički, izdajnički put nastavio do današnjega dana. Pa i evo što gledamo danas na Bliskom istoku, u mnogo čemu jeste upravo rezultat njihovog nepokoravanja Bogu.
da su se pokorili Bogu Izraelici još u starozavetno vreme, kad im je Bog rekao iskoreniti sve ove grozne, bezbožne narode i nemojte idete njihovim putevima, danas bi ti narodnih potomaka tih naroda ne bi bilo. I znate, malo kasno se setio neko iz doma Judina da citira Stari Zavet, kasno Marko na Kosovo stiže, to je davno trebalo da se uradi, ali ovaj, kao što vidimo, to nije urađeno i evo do dana današnjeg posljedice su tu. I te će posljedice, naravno, u našem vreme, evo, vode ka povratku Isusa Hrista, jer sve ovo što se zbiva na Bliskom istoku u neku ruku je pripremna faza za one završne događaje koji su nam prerečeni u Bibliji. Budući da je bilo kratko poglavlje, verujem da nemate ništa protiv da odmah pređemo 36. poglavlje danas i da krenemo da čitamo da 4. godine opet Joakima, dakle sina Josijina, kralja Judina, dođe ova reč Jeremije od Gospoda govoreći. Znači, još uvek smo u vremeplovu u prošlom vremenu, vratili smo se dva kralja posle ove dva kralja iza, to je Sedekije, poslednjeg jevrejskog kralja. Zanimljivo da se ovde spominje se sin Josijin. Verovatno se sećate iz biblijskog narativa da je Josija bio izuzetno pravedan kralj, kralj koji je uspostavio ponovo službu Bogu u domu Judinom i da je to bio poslednji zapravo pravedni kralj koji je sedeo na prestolu Davidovu u obećanoj zemlji. Tako da, evo sad već vidite njegov sin Joakim, šta biva od Joakima, biva to da dolazi do jedne degradacije, degeneracije i povratka na sve te pogrešne puteve koji su na kraju naravno i doakali, odnosno odredili kraj drevnom Judinom judejskom kraljevstvu, a naravno ni ovo današnje sekularno, ono polako dolazi svome kraju, neće još zadugo da postoji na ovoj zemlji. Nego će Bog ostatak tog kraljevstva i ostatak svih plemena izraelskih dovesti u opet tu da kako obećenu zemlju, ali će ih dovesti svojom snagom i svojom silom u drugom egzodusu i od njih će opet napraviti jedan narod na kojem će da vlada vaskrsnuti kralj David. No, evo sada šta se dešava u četvrtoj godini vladavine Joakina, sina Josijina. Kaže nam drugi stih odmah, kaže Bog Jeremiji, uzmi, kaže, knjigu i napiši u nju sve reči koje sam ti rekao za Izraelja, zanimljivo je ovo Izraelja, i Judu i za sve narode od kada ti poče govoriti od vremena Josijina do danas. Vrlo zanimljivo da spominje se ovde Izrael. Znate, vidite, Izrael je već jedan ceo vek i četiri decenije već bio u ropstvu i nije ga već bilo u običnoj zemlji, ali je vrlo zanimljivo da, znači, se ovde sada spominju Izrael i Juda. Malo čas rekao da će ostaci ta dva naroda da se ujedine u jedno kada dođe Kraljevstvo Božje, kada dođe Isus Hristos. Što znači? Da, pošto se spominju Izrael i Juda, znači da nam je ovaj stih ovde zapravo stih koji se odnosi na naše poslednje vreme, vreme kraja, i da će se ispuniti taj stih u to vreme kraja, zato što onih 10 plemena izraelskih nikada se nije vratilo. Oni su, kao što znate, otišli, lutali, izgubili se iz vida, iz obećene zemlje, izgubili se iz vida čak i iz sekularne istorije, ali vidite, opet, ovde imaju određenu ulogu koju treba da odigraju, zato što vidite ovde ima reči protiv, dakle, i Izraelja. Treći stih nastavlja i kaže, kad dom Judin razume sve zlo koje im mislim učiniti, valjda će se vratiti svaki sa svoga zloga puta, da bih im oprostio bezakonje i greh njihov. Bezakonje i greh, vrlo zanimljivo, kod nas bezakonje i greh naći ćemo na više mesta, to je naravno opet jedan lep hebrejski izraz, i stvar je u tome da se obično te dve reči zajedno koriste, jer prva, bezakonje, zapravo je opis naše prirode, kao što znamo i iz Novog Zaveta, da ljudska priroda je neprijateljska Bogu i Božjem zakonu, niti se Bogu pokorava, niti može. A druga reč, reč greh, ja mislim da je, prva je avon, ta bezakonje, a druga je, mislim da je kedar, hebrejska reč za greh, ali greh generalno znači promašiti metu, kao kada gađate strelom iz luka i promašite metu. Tako da ove dve reči, evo, često se spominju zajedno, pa evo i ovde kod Jeremije u ovom trećem stihu. I zatim ide dalje u četvrti stih, nastavlja se dalje. Jeremija dozva tada Varuha, sina Nirina, i Varuh napisa u knjigu iz usta Jeremenih sve reči koje Gospod govori Jeremiji. I Jeremija dade zatim Varuhu ovu zapovest. Ja sam zauzet, misli se zauzet, u stvari je bio očigledno, nije smeo da se slobodno kreće, tako da nije imao slobodu kretanja da bi mogao da to što mu je Bog rekao opet obznani svom
prevratničkom i izdajničkom narodu, kao što vidimo iz prethodnog poglavlja. Dakle, on je dao varuhu zapovest i varuh, ja sam zauzet i ne mogu ići u dom gospodnji. Nego ćeš, kaže, ići ti i pročitat ćeš iz knjige koju si iz moje ruke napisao, reči gospodnje narodu u domu gospodnjemu, u dan posni, pročitat ćeš ih svim judejima koji dođu iz gradova svojih. Naravno, dan posni nije značilo se postilo tog dana, nego je, nego se zapravo se postilo bez hrane i bez vode. Očigledno da pritisnuti teskobom od cara Vavilonskoga su sekularne vlasti, verovatno kralj, verovatno u saradnji sa crkvenim vlastima tadašnjih judejskog carstva, sa sveštenicima, sazvao je zapravo dan posta, ne bili nekako umilostivili opet Boga da odvrati opsadu od Jerusalima. Međutim, naravno to nije, mi znamo šta se desilo, dakle nije reč o nikakvom postu koji je bio, dakle nije to ni dan očišćenja, nikakav post koji je Bog zapovedio, nego post koji su sazvale lokalne judejske vlasti za celu Judeju, ne bi li ih Bog pogledao i smilovao se na njih. Međutim, i to vidimo u 7. stihu, jer kaže, valjda će Gospod uslišiti molitve njihove, te će se oni vratiti svaki sa svoga zloga puta, jer je velik gnev i velika jarost koju je Gospod zapretio tom narodu. Naravno, u ovom 7. stihu je ona jedna želja koju ja mislim da svi mi delimo, kad je u pitanju naš narod konkretno, da se, kad bi se on nacionalno pokajao svojih grehova, onda bi razna zla mimo išla i sigurno bi to rezultiralo velikim blagoslovima. Međutim, mi vidimo širom sveta da nigde među narodima, ni onima koji su izraelskog porekla i onima koji nisu tog porekla, ne vidimo nigde ni naznaku bilo kakvog pokajanja, bilo kakvog vraćanja Bogu, bilo kakve promene, bilo kakvog preumljenja. Dakle, varuh je dobio zapovest od Jeremije, varuhu je rečeno šta da uradi i očekivalo se da će u dom gospodnji u taj dan kada su postili, koji god je to bio dan, da će se skupiti dosta naroda kako iz Jerusalima, tako iz okolih gradova, pa eto prilike da čuju zapravo šta je Gospod sve namenio toj zemlji, u nadi Jeremijinoj, naravno, pošto je bio veliki patriota, bez ikakve sumnje, u nadi Jeremijinoj da će ipak njegov narod možda, valjda, da se pokaje i da se vrati sa svoga zloga puta. Varuh, sin Nirin, 8. stih, učini sve kao što mu beše naredio prorok Jeremija i pročita iz knjige reči gospodnje u domu gospodnjemu. 5. godine Joakima, sina Josina, kralja Judina, a 9. meseca, dakle to je već zalazimo, u 9. mesec zalazi polako već iz jeseni u zimu, oglasi se post pred gospodom, svemu narodu jerusalimskom i svemu narodu koji dođe iz grada Judinih i u Jerusalim. Dakle, vidimo, to je dakle njihov post. Znači, sada smo godinu dana od kad smo počeli da čitamo 36. glavu i za godinu dana posle toga dolazimo do ovoga. Samo bih da napomenem da zasigurno, i to zbog onih koji sumnjaju u identitet savremenog doma Izraeljeva, da nema sumnje, naravno, da su bile ovde delovi plemena drugih, onih 10 plemeta koje su nekako pojedinci koji su uspeli da umaknu asirskom porobljenju i nema uopšte sumnje da su se vratili u ovu obećenu zemlju, ali su, jel te, otišli u dominantno, dakle, jevrejsko društvo i postali su svi Jevreji. Dakle, ovde se sve govori o Jevrejima. Istini za volju, ako čitate istorijske podatke o propadanju Izraelskog kraljevstva, odnosno 10 izgubljenih plemena, tokom neke 3 decenije otprilike trajale su te opsade, to porobljavanje i to rasejavanje Izraelja polako u ropstvo. I za te 3 decenije, naravno, mnogi pojedinci iz drugih plemena, znamo da je jedno pleme ostalo da bude, kako kaže Daničić, kandilo, odnosno da bude svetlo domu Judinom, to je bilo Venijaminovo pleme, ali naravno, pošto su Leviti bili izgubili svoju službu u svim ostalim plemenima, budući da je prvi izraelski kralj, koga se sećate, uspeo da ukine, dakle, njihovu službu, da postavi, kako da kažem, da postavi običan sekularni svet koji je bio vrlo neobrazovan i nenaučen i neizvežban bilo kakvom službom i bilo kakvim posjedovanju između naroda i Boga,
Leviti su izgubili svoju službu, svoje funkcije, mnogi od njih su naravno otišli opet u Judejsko kraljevstvo, pošto ono se zadržalo i Jerusalim, i Jerusalimski hram, i to su bili drugi pojedinci iz drugih plemena koji nisu hteli da se odreknu praznika gospodnjih i subote koja je pomerena na nedelju tada, praznika gospodnjih koji su pomereni u biblijskom kalendaru, te su i oni, dakle, izbegli verovatno hiljadama u Judejsko kraljevstvo. Međutim, vremenom, budući u Judejskom kraljevstvu, naravno, oni su se asimilovali, da tako kažemo, i nema apsolutno nikakve sumnje da svi ljudi kojima ovde pričamo, kojima čitamo ovde, jesu bili Jevreji. I tada Varuh, 10. stih, Varuh, dakle pisar, pročita pred svim narodom knjigu Jeremijinu, pročita narodom knjigu Jeremijinih reči u domu gospodnjemu, u sobi Gemarije, sina Safanova, tajnika, u gornjem tremu, kod novih vrata doma gospodnjega. Čuvši Mihej, sin Gemarije, sina Safanova, sve reči gospodnje, sadržane u knjizi, siđi u dom kraljev, u sobu tajnikovu, i gle, onda seđaku sve poglavice Elisama, tajnik, Delaja, sin Semain, El Natan, sin Ahvorov, Gemarija, sin Safanov, Sedekija, sin Ahanin i sve ostale poglavice. Dakle, možete reći, sva aristokratija tadašnjeg jevrijskog društva, eto, sedela na jednom istom mestu, i Mihej, šta radi 13. stih, im saopšti ove reči koje ču kad Varuh čitaše knjigu narodu. Tad se sve poglavice poslaše Varuha k Varuhu Judija, Judija ili Jehudija, to bi bilo njegovo izvorno ime, Jehudi to i znači, to vam je korenska reč od kojih i dan danas je korenska reč u hebrejskom jeziku za reč Jevreji. Dakle, ovoga Judija, Jehudija, Jevrejina, sina Natanije, sina Selemije, sina Husijeva, i poručiše mu, uzmi u ruku knjigu koju si pročitao narodu i dođi ovamo. Varuh sin Nirin uze knjigu u ruku i dođe k njima. I šta su mu rekli? 15. stih kaže, oni mu rekoše, sedi i čitaj je na naše uši. I Varuh pročita na njihove uši, kad oni čuše sve reči, sve one reči, svi se uplašiše i rekoše Varuhu, kazat ćemo kralju sve te reči. Vrlo zanimljivo, oni kao da su očekivali da će kralj imati neku magičnu moć, da ih spasi onoga što treba da dođe. Niko od njih, vidite, ne reče, jao, teško nama da se pokajemo od svojih zlih puteva. Ne, oni će to reći kralju, vada očekujući da kralj će ne zna šta da uradi. A šta je kralj mogao? Mislim, kralj je bio samo jedan običan čovek koji mogu da zavede ili diktaturu ili raskalašnu demokratiju u kojoj nema nikako reda i poretka, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, oni će to reći kralju, i kaže 17. stih, i staviše Varuhu još i ovo pitanje. Kaži nam kako si napisao sve te reči iz usta njegovih. I Varuh im odgovori, iz usta svojih kazi vam i on sve te reči, i ja ih pisao u knjigu mastilom. Poglavice rekoše Varuhu, a sad su shvatile ipak da ta isti kralj koji je, jel te, navodno vrlo moćan i magičan da nešto uradi, kaže se Varuhu, idi, sakri se ti Jeremija, da niko ne zna gde ste. I oni su to poslušali, vidite. To je bila dobronamerna instrukcija, možemo reći, jer su očigledno znali kakav će gnev, pošto su već znali kako je kralj tretirao Jeremiju i znali su kakav je njegov status u društvu, pretpostavili su šta može da se desi. A desilo se, 20. stih. Oni otidoše, kaže, ka kralju u trem, ostavivši knjigu u sobi ili same tajnike, i kazaše sve reči na kraljeve uši. Kralj posla Judija, opet, evo ga, šalje Jehudu, šalje Judija, da donese knjigu, Judije je donese iz sobe ili same tajnika, i pročita je na uši kraljevi, na uši svih poglavica koja bejahu kod kralja. Kralj sedjaše u zimnoj kući, naravno, jer vidite, 10. već mesec, tako da zima, slična je tamo klima kao u obećanoj zemlji, kao i kod nas, tako da evo, klima je otprilike kao danas kod nas, što iz Mihovskog leta sklizu smo, evo, bukvalno maltene u zimu. Dakle, kralj sedjaše u zimnoj kući, to beše 9. meseca, i pred njim beše užaren mangal. Kad Judije pročita
3-4 lista, jer to je bio onaj svitak, znate, pa 3-4 lista. Kralj je iseče tajnikovim nožem i baci je na mangal, te sva knjiga izgore na mangalu. Pazite vi kakva drskost, kakav bezobrazluk, kakva osionost, da on, ono što je Bog, dakle, od Boga prorečeno i poručeno, baci na mangal sa takvim jednim srcem koje nema obzira, sa takvom jednom surovošću, sa takvim jednim omalovažavanjem. Stih 24. Ni kralj, ni koji od sluga njegovih ne uplašiše se čuvši one reči, niti razreše haljina svojih, upravo to. Svi kolektivno, dakle, ceo krem dela krem društva, da ga tako nazovem, evo ga u potpuno jednoj ravnodušnosti prema Božim rečima, a imaju oni svoj plan, znate. 25. stih, Elnatan, Delaja i Gemarija bijahu molili kralja da ne zapali knjigu, ali ih on ne posluša. Koga je taj kralj uopšte slušao? Kralj naredi Jerameilu, sinu kraljevu, Seraj, sinu Azrilovu i Selemiji, sinu Avdilovu, da uhvate Varuha, tajnika Jeremiju proroka, ali ih Gospod sakri. Dakle, vidimo kojih je, jel te, sakrio. Oni su unapred bili obavešteni i upozoreni, idite, sakrite se. Naravno da im je to rečeno, nemojte vas neko nađe. Poslušali su i Bog je, evo, učinio ono što je pišao do stihu, lepo ih je sakrio, očigledno time što im je ukazao na neko sklonište, na neko mesto gde su mogli da odu, gde uopšte neće biti nađeni. Reč Gospodnja, 27. stih, kaže, progovori Jeremiji, pošto kralj spali knjigu sa rečima koje napisa Varuh iz usta Jereminih, i reče, uzmi opet drugu knjigu i napiši u nju sve reči koje bejahu u prvoj knjizi koje spali Joakim, kralj Judin. A za Joakima, kralja Judina, reci, ovako govori Gospod, ti si spalio onu knjigu, govoreći zašto si napisao u njoj i rekao, doći će kralj Vavilonski i zatreće ovu zemlju i istrebiće iz nje ljude i životinje. Zato ovako govori Gospod za Joakima, kralja Judina. Neće on imati nikoga koji bi sedeo na prestolu Davidovom. Vidite, tu se desilo da ja mislim da je posle njega, ako se ja dobro sećam, njegov brat je došao, ne neko od njegovih potomaka. Dakle, neće on, znači Joakim se zapisan je, vidite, u Božijim očima kao neko ko nema potomaka koji mogu da naslede presto Davidov. Dakle, neće on imati nikoga koji bi sedeo na prestolu Davidovom i leš će njegov biti izložen na pripeku dana i na mraz noći. Kako je ovo samo strašno i kako je ovo užasno kada samo pomislite. Drugim rečima, vidite, Joakim, jel, ovako jedan kabadahija, jedan čovek koji misli da sve može zato što je kralj i ima presto, zato što ima nekakvu titulu, neki socijalni prestiž, socijalni status. Znate, Bog jednostavno ne dopušta nikome, pa tako ni njemu, naravno, nije dopustio da čini sve što mu je volja i da samo to tako, jel te, ignoriše. Kada se samo pogledamo, dakle, reč koja je bilo izvorno pročitana celom ovom uzvišenom aristokratskom krugu u judejskom kraljevstvu, svi su, jeste primetili, izvorno pročitana, svi koji su čuli bili su preplašeni, svi su bili užasnuti, a onda dolazi ovaj jedan neosetljivi kralj koji valjda nema više ni savesti, i u tom nekom osjećanju gađenja i omalovažavanja spaljuje knjigu proroka koji je došao od Boga stvoritelja. Znate, on tako stoji, taj kralj, među ljudima i on valjda misli da može da bude obožavan kao Bog, jer ako je nešto ima u ljudskoj prirodi što je uvek prisutno od Edenskog vrta na ovamo, to je težnja, žudnja ljudi da budu obožavani, da budu sleđeni, da budu lideri, da budu neko koga drugi obožavaju. Tako da, znate, Bog dopušta svakome da ide do određene granice i kada imate ili mislite imate brod koji ne može da potone, kao što su ljudi mislili svoje vreme za Titanik, vidite, brod potone. Kada imate večni grad, kao što je mislio Joakim, jer su Jerusalim zvali večnim gradom,
taj grad biva uništen, danas većim gradom čini mi se nazivaju Rim, i taj će grad biti naravno uništen, znamo iz otkrivenja 17. glava. Dakle, kada mislite da imate večni grad, on biva uništen, sedite u prestolu na večnom gradu, u večnom gradu, da će ljudi da vas obožavaju zbog toga i tako dalje, taj grad biva uništen. Kada imate čoveka koji ulazi tamo u svetinju nad svetinjama, njega će da iznesu obogaljenog. Znate, kogod izigrava Boga i nekakav autoritet sebi pridaje koji mu ne pripada, apsolutno ne može dobro da završi. Dakle, Bog dopušta čoveku da ide jednostavno do određene granice i tu je kraj. Imamo dosta primjera toga, ja mislim, u Bibliji. Sodoma i Gomora su, na primjer, jedan od takav primjer. Njima je dopušteno bilo da obitavaju neko izvjesno vreme, onda su bili uništeni i sada su i stalni primjer, možemo reći, a i stalna opomena i stalni podsjetnik kako Bog kažnjava degradaciju i degeneraciju u svakom pogledu. Zatim, 31. stih, gdje smo pročitali, pošto kralj, da, za Jojakima kralj Judin na reci, ovako govori Gospod, to je 29. stih, ti si spalio onu knjigu, govoreći zašto si napisao, jel te, to što jesi, da tu neće više biti ni ljudi, ni životinja, a za Jojakima kralja Judina reci, neće imati nikoga ko bi sedeo na prestolu Davidovom i leš će njegov biti izložen na pripeku dana i na mraz noći, užasno. 31. stih zatim nastavlja, jer ću ja kazniti i njega, i narod njegovi sluge njegove, za bezakonje njihovo i pustit ću na njih i na stanovnike Jerusalimske i na Judejce sve zlo za koje im govorih, a da me ne poslušaše. Jeremija uze drugu knjigu, 32. stih, i dade Varuhu, sinu Nirinu, tajniku, i on napisa u nju iz usta Jeremijinih sve reči koje behu u knjizi, koju spali ognjem Joakim, kralj Judin, i još bi dodano onima mnogo sličnih reči. Evo, pročitali smo dakle i izveštaj o jednom od tri poslednja kralja u domu Judinom, koji se očigledno odlikovao ovakvim jednim užasnim stavom drskosti, ravnodušnosti, prezira prema reči Božjoj, prema proroku Božijem, i nastavit ćemo naravno da čitamo ovu knjigu i naredne subote.